Pozdrav ljudi, ja sam Chris, vaš dobar i pošten domaćin. Danas vam donosim nešto potpuno novo za live-ove osvajača. Biće ih i vi ćete učestvovati u njima. To je, nema nigde, nisam vidio nikakvu verziju online igre osvajača, ali ovo niste videli nigde. Sačekajte sljedeći live osvajača posle ovoga, znači, bit će verovatno za vikend, računajte subotu. Biće, znači, sačekajte, biće, možete i vi da učestvujete. Znači, neko od vas, neki setni dobitnik će biti u nekoj verziji igre osvajača. Da će biti pedava igra osvajača, da će biti klasična igra, da će biti brza igra, nebitno šta. I imam tabelu. Tabelom ćemo sve da rešavamo poene ko ima najviše i napravit ćemo neki turnir ili nešto, to ću još da vidim šta i kako. Znači koliko vas se zainteresuje.